Mi smo optužnicu i spise predmeta dobili prekjuče, dakle dan i po pred presuđenje i nismo imali dovoljno vremena da se konsultujemo sa svojim branjenicima. To je ono što mogu da vam kažem. Ročište je odloženo za 9.10. Imaćemo dovoljno vremena da proučimo spise i da se izjasnimo o krivici, to jest da se izjasne naši branjenici. Vi znate da je on ranjen pre godinu dana, 24. septembra prošle godine. Teško je ranjen, imao je dve operacije. Druga operacija je bila juna meseca ove godine. Ona je bila uspešna. Trenutno ide uz pomoć štake, ali će brzo ići bez štaka.